Pravo na repliku, narodni poslanik Aleksandar Martinović. Mi se, gospođo Radeta, slažemo oko nekih stvari, ali ne mogu da prihvatim to da je Kosovo i Metohiju kao nezavisnu državu priznao taj Kajl Skot. Dakle, nije on priznao nezavisnost Kosova i Metohije. Kosovo i Metohiju je priznala država koja se zove Sjedinjene Američke Države. Naš zadatak je da sa tim Sjedinjenim Američkim Državama razgovaramo, da pokušamo da im objasnimo da to što su uradili nije bio dobar potez za stabilnost Zapadnog Balkana i da pokušamo da im objasnimo da Srbija na Kosovu i Metohiji ima neke legitimne nacionalne interese kojih ne može da se odrekne. Mi o tome govorimo. A što se tiče pojedinačnih ambasadora, ko će biti ambasador Amerike u Beogradu, o tome se ne pitamo ni vi ni ja. O tome po Ustavu Sjedinjenih Američkih Država odlučuje predsednik Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, predsednik Sjedinjenih Američkih Država je vlastan da povuče Skota, da ga ostavi na toj funkciji, može da mu produži mandat, ali da mi sad ostavimo po strani ko je ambasador Amerike i da mi sad ostavimo po strani Ameriku, da vidimo šta je to što mi kao država možemo da uradimo u odnosu prema tim zapadnim svetom, da popravimo svoju poziciju u njihovim očima i u njihovoj politici po pitanju Kosova i Metohije. I ne samo po pitanju Kosova i Metohije, nego i po mnogim drugim pitanjima koje su od vitalnog interesa za ceo srpski narod. I Republiku Srpsku, i srpski narod koji živi u Hrvatskoj, i srpski narod u Crnoj Gori. Dakle, ima mnogo stvari o kojima Srbija danas treba da brine. Da li je Kajl Skot dobio depešu da se oglasi preko nekog dnevnog lista, da nešto uradi, da nekoga vređa ili uradi nešto drugo, ja ne znam. Dakle, mene o tome Amerikanci ne obaveštavaju, niti me to zanima. Mene zanima da pomognem koliko mogu. Ja znam da je moja pomoć minimalna, ali evo, svi mi poslanici Srpske napredne stranke se trudimo da pomognemo našem predsedniku da istraje u politici koju vodi, a to je da popravimo naš položaj u očima zapadnog sveta, da od tih država, ako već ne možemo da napravimo da nam budu prijatelji, makar da budu države koje su spremne da saslušaju naše mišljenje i da prihvate našu argumentaciju. To je teška politika. I vi znate da je teška. A mi pomažemo koliko možemo. Drugog rešenja, po našem mišljenju, u ovom trenutku nema. Nema. Privodite. Nema realnog rešenja. A mi se trudimo da obezbedimo realno, životno i održivo rešenje kada je u pitanju Kosovo i Metohije. Pravo na repliku, narodni poslanik Vjerica Radeta. Izvolite. Normalno je da mi i vi imamo različite stavove po mnogim stvarima, kao što mislim da je normalno da ne bi trebalo da imamo različite stavove kada je u pitanju nacionalni i državni interes, ali ja bih vas zamolila da ne pokušavate da pravite od mene neznalicu. Nemojte da objašnjavate kako se šalje ambasador, kako se prima ambasador, kako može da mu se otkaže gostoprimstvo. Vi to sve dobro znate, ali znam i ja. Naravno da je jasno da jedna velika sila, odnos prema jednoj velikoj sili ne može biti isti kao prema nekoj državi istog ranga ili manjoj i tako dalje, ali vi takođe znate šta sve ide iz Srbije depešama prema sedištima zemalja koje imaju ovde ambasadore. Znate dobro, više puta smo ovde govorili kakve su sve depeše odlazile od ambasadora u vezi sa delovanjem Vuka Jeremića i Borisa Tadića, Borka Stefanovića i te bulumente. I zato je mnogo važno da nemamo tako otvorenog neprijatelja,
i prijatelja ovih šetača, takođe otvorenog, i tako antisrpskog ambasadora kakav je Skot. Zato što on odavde šalje sliku, ne to što je objavio u Danasu i na Twitteru svoj tweet. On odavde šalje depeše o ponašanju određenih političara. I vas, i nas, i predsednika države, i svih. Između ostalog, i to je jedan od segmenata na osnovu čega se stvara slika o stanju u jednoj državi. I zato ne smemo štititi toga Kajla Skota, neka je 150 puta iz Sjedinjenih Američkih Država. Ne smemo, vređa nas, ponižava nas, vređa državu. On vam vređa predsednika države, on vređa sve što je srpsko. Za njega su samo dobri ovi što ne vole Srbiju i on njih podržava, on je za žene u crnom, on je za te, što reče ova novinarka, da ta elita, kako je ona nazvala, mogu svi stati, nažalost nije, ona kaže u jedan autobus, ja se iskreno nadam da će uskoro spasti na samo jedan kombi, ali opet će taj kombi da vozi Skot. Pravo na repliku, narodni poslanik Aleksandar Martinović, izvolite. Pa uvek su ambasadori slali depeše svojim vladama o tome šta se dešava u državi u kojoj su akreditovani. Dakle, to je uobičajena diplomatska praksa. To se ne dešava samo za vreme Aleksandra Vučića. To se dešava vekovima. Ja na kraju krajeva, mislim da stvari maksimalno uprostimo. Šta je ambasador? Pa, na neki način legalizovani špijun. On je taj koji u ime svoje države, svoju državu obaveštava o tome šta se dešava u državi u kojoj je akreditovan. Nema tu mnogo filozofije. Ali ono što mene čudi, to je da vi toliko insistirate na imenu i prezimenu jednog čoveka, a znate i vi i ja, da niti vi, niti ja, niti bilo ko od nas može da se pita ko će biti ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu. To je pitanje za predsednika Sjedinjenih Američkih Država. I besmisleno je da o tome vodimo diskusiju. Ko će biti ambasador Velike Britanije, Nemačke, o tome odlučuju njihove vlade. Zašto bismo mi o tome vodili raspravu u Skupštini Srbije? Ja čak mislim, gospođo Radeta, da smo mi ponekad pomalo i nepravedni prema američkom ambasadoru. Mi od njega očekujemo da bude prijateljski nastrojen prema Srbiji, protiv nas. Da ne daje teške izjave za Danas kada je u pitanju Republika Srbije. Ali nije Kajl Skot rekao da je je majk u Srbiji i Crnoj Gori, nego je to uradio Vuk Jeremić. Nije Srbiju opljačkao Kajl Skot, nego Dragan Đilas, Boris Tadić i oni koji su bili na vlasti do 2012. godine. Mi se ljutimo na Havijera Solanu, sa pravom, što je pritisnuo ono dugme kojim je označio početak NATO bombardovanja. Ali postoji neko ko je u očima srpskog naroda gori od Havijera Solane. To je Vuk Jeremić, koji je u intervju u Špigu, ja sam o tome govorio i moje kolege su o tome govorile, u januaru 2008. godine, kao ministar spoljnih poslova, opravdao NATO agresiju i rekao da je Milošević vršio progon nad Albancima na Kosovu i Metohiji, da je zbog toga usledila, kako je rekao, NATO intervencija i da je Milošević morao, citiram Vuka Jeremića, da povuče svoje trupe, ne vojsku Jugoslavije i ne MUP Srbije, nego svoje trupe, kao da je to bila privatna vojska Slobodana Miloševića, da ih povuče sa Kosova i Metohije. I sad se ja pitam zdravorazumski, a šta ja da očekujem od Kajla Skota, šta ja da očekujem od Havijera Solane i šta da očekujem od bilo koga iz belog sveta kad ovde imate Srbe, makar su Srbi po imenu i prezimenu, po rođenju, koji rade protiv interesa sopstvene... Pa oni su za mene gori Skotovi od tog vašeg Skota. Privodite kraju. A Gori Skot je onaj koji je rekao, pa Gori Skot je onaj koji je rekao, j majku sam Srbiji i Crnoj Gori. Odnosno, ja Crnoj Gori, a ti Srbi. I još se smeje.
Pa Gori Skot je onaj koji u razgovoru sa ambasadorom Srbije i Crne Gore u Moskvi, u vreme kada se lomi pitanje opstanka državne zajednice Srbije i Crne Gore, raspravlja o tome da li u moskovskom hotelu, da izvinete, ima nekih lakih žena ili nema, da bi Vuk Jeremić mogao da se provede za to vreme dok boravi u Moskvi, a voda, kao što je objavljeno u onim presretnutim razgovorima, Borisa Tadića kao majmuna po Moskvi. Sećate se toga? To je pre neki dan objavljeno. I sad, kako da vam kažem, šta ja da očekujem od Skota? Imate 100 puta gori Skotova u Srbiji koji se zovu Jeremići, Obradovići, Đilasi, Tadići i koji su nam više zla naneli nego taj Skot sa kojim malo ko može da bude zadovoljan, ali kakav je da je, niti vi, niti ja možemo da ga promenimo. Ono što možemo da promenimo, to je da pojačamo poziciju Srbije u međunarodnim odnosima tako što ćemo da vodimo mudru i odgovornu nacionalnu politiku na svim poljima, i političkom, i ekonomskom, i finansijskom, i diplomatskom, i vojno-tehničkom. I evo, gospodine Arsiću, po ovom pitanju se više neću javiti za reč. Pravo na repliku, narodni poslanik Vjerica Radeta, izvolite. Evo, sad smo se izgleda razumeli ko je Kyle Scott i nismo mi uopšte opterećeni tim imenom ni tim likom da bismo mi o njemu toliko govorili, ali zaista je radio neke nedopustive stvari. Sećate se samo kad je bila vojna parada, kad se on pobunio šta će general Lazarević na paradi. Dakle, s kojim pravom? Vi kažete ne možemo ni vi ni ja da ga sklonimo. Da li je neko iz države pokušao da napiše depešu prema State Departmentu da kaže kako se ponaša njihov činovnik ovde? Nije, naravno. I u pravu ste što se tiče svih ovih Skotova koji ste pominjali, koji jesu zlo za državu Srbiju, ali je veliki problem što je taj Skot svima njima nadređeni, što taj Skot njima daje pare, što je Skot njih doveo, sećate se, mi to pričamo 3,5 godine. 3,5 godine pričamo, imaju, neki od njih imaju više od Skota, slažem se, ali recimo kad su uveli, kad je Skot, kad ste poslušali Skota, što vam je strašna greška, pa ste u parlament uveli Boška, Sandu, više ne znam ko je sve bio, ovog Aleksića što je prodao stranku, i oni su upravo ti koji je Skot, da li je vama sad jasno da je njih Skot nasilu uveo u Narodnu skupštinu da bi oni po njegovom nalogu pravili haos u Narodnoj skupštini? Da li postoji neko kome to nije jasno? Dakle, oni su Skotovi od početka, Skotovi su i danas dan. I bit će dotle, dok im on ne kaže sad uđite, sad izađite, oni su kod njega na povocu, što je Zoran Kraći znao da kaže, dovoljno je da Skot kaže knozi i oni će da pritrče. Ali mi zato moramo otvoreno da govorimo i o njemu i o njima. Treba ovaj narod da zna zašto se neki ljudi u Srbiji ponašaju tako kako se ponašaju, potpuno izdajnički u odnosu na državu i na nacionalne interese. Evo, završavam. I Boško Obradović, i Vuk Jeremić, i Dragan Đilas. Ako mi to narodu ne kažemo, ne znam ko će. To nam je pre svega sveta dužnost. Zahvaljujem. Po amandmanu, narodni poslanik Đorđe Komlenski. Zahvaljujem, predsedavajući, drugarice, drugovi, dame i gospodo. Uvažavajući da je ovo izraz političkog stava gospodina Mirčića, koji traži da se član 2 briše, ja ipak moram da kažem da s tim ne mogu da se saglasim, jer član 2 ovako kako je predložen ovim izmenama i dopunama zakona, je jednostavno nužan i neophodan. Naime, Republika Srbija apsolutno pokazuje i ovim zakonom i ovim izmenama i dopunama koje se donose na ovaj zakon da je ozbiljna, odgovorna i stabilna država koja sve obaveze koje je sebi postavila uredno, blagovremeno i na odgovoran način ispunjava. Ovo
se za Srbiju nikako ne bi moglo reći u periodu od 2000. do 2012. godine, ali ono čemu danas vodi današnja rasprava i oko ovog zakona i oko ovih amandmana jasno ukazuje da je očigledno nesporno da od 2012. na ovamo Srbija vodi jednu sasvim drugačiju politiku od onoga kakva je politika bila do 2012. godine. Da smo zadovoljni u celosti postignutim rezultatima nismo, ali da je ovo što je Srbija uradila tokom prethodnih 7 godina blizu maksimuma koji može da uradi država koja je bila na ivici propasti u svakom pogledu je činjenica. Da li je moglo nekim drugim putevima da se stigne do ovih rezultata lakšim, možda je nešto i moglo na lakši način da se ostvari, ali da bi Srbija ponovo bila država koju poštuju na odgovarajući način i onako kako mi smatramo da to ona zaslužuje, osim uspešnog podizanja ekonomije, očigledno da je jako važno i podizanje vojne snage i odbrambene moći Republike Srbije. Činjenica je da u poslednjih nekoliko godina u kojima se intenzivno radi na obnovi Vojske Srbije, njenim osposobljavanjem, podizanjem nivoa i standarda samih vojnika i oficira, podizanjem borbene gotovosti, stavovi Srbije se daleko bolje čuju i u svim onim zemljama s čim mi stavom prema tome na koji način rešavati pitanje Kosova i Metohije mi nismo zadovoljni. Ja se neću složiti sa koleginicom Vjericom Radetom da Kyle Scott ne predstavlja ono što je američka politika u odnosu na Republiku Srbiju. Šta on radi, koga voli, koga ne voli, to je posebna priča, ali dokle god Kyle Scotta ne bude opozvao onaj ko je za to ovlašćen, a to je predsednik Sjedinjenih Američkih Država, za mene on ovde apsolutno pokazuje šta je američka politika u odnosu na Republiku Srbiju, a samim tim i na status Kosova i Metohije. Ako bismo primenili drugačiji princip, onda zaista bismo i svoje prijatelje i saveznike u ovom trenutku doveli u nezgodnu situaciju kad bismo rekli da gospodin Čepurin nije zastupao interese Ruske Federacije na odgovarajući način i njihove stavove kada je u pitanju Republika Srbija, ili da tako neće raditi Aleksandar Arkadijević Hačenko, novi ambasador, čije rezultate rada mi željno očekujemo, u nekom budućem periodu ne očekujemo nikakvu promenu, jer se nije promenio ni stav Rusije. Inače, ono što u današnjoj raspravi, a čini mi se ponekad i u gledištima mojih uvaženih kolega koji sede sa moje leve i desne strane, stoji jeste što nekako iz ideoloških razloga očigledno preskaču jedan jako važan period, a to je period od 45. do 90. godine. Pozivamo se na Nikolu Pašića, pozivamo se na period od 41. pozivamo se na današnje dane i stavove i odnos svemu tome, a nismo spremni da sagledamo ni ono što je dobro iz nekog perioda koji je trajao od 45. do 90. godine. Znate, ja znam da ne zaslužuje svaku kuću cveća, ali se slažem da svako ko je izgubio život treba da se zna gde mu je grob. Prema tome, moramo tražiti i ono što nije bilo dobro i ono što je dobro, jer znate, ako sa prvog stepenika preskočite na peti, nedostaje vam drugi, treći i četvrti, a onda je pitanje da li idete dobrim putem. Nekada bi se to do 90. godine zvala aktivna miroljubiva koegzistencija, a aktivnu miroljubivu koegzistenciju je bivša država iz koje smo svi potekli mogla da vodi zato što je bila stabilna ekonomski, zato što je bila četvrta vojna sila u Evropi, zato što je bila treći izvoznik oružja u svetu i njen glas je daleko čuo. Prema tome, ako ne želimo da ratujemo, a niko ovde ne želi da ratuje, onda Vojsku Srbije moramo zaista unaprediti i vratiti joj pun kapacitet, jer se vojska
ne sprema da bi ratovala, nego upravo moramo imati snažnu vojsku da nikome ne bi palo više na pamet da nam se desi 1999. godina, a uz privredni rast, snažniju vojsku, stavovi Republike Srbije će, kada je u pitanju i Kosovo i Metohija, biti daleko bolje primljeni i jasnije definisani i kad su u pitanju oni koji nas ne gledaju blagonaklono i ne idu nam na ruku kad je u pitanju rešavanje statusa Kosova i Metohije. I da vam kažem, besni smo svi s pravom na sve one koji su bombardovali Republiku Srbiju, od Havijera Solane pa nadalje, ali isto tako nemojte da zaboravimo da treba da budemo besni na one koji su ukinuli sudu kojim su isti ti koji su rukovodili bombardovanjem, ostavili štetu, nakazili nam zemlju, oteli nam Kosovo i Metohiju, oni koji su ukinuli presudu protiv Havira, Solane i svih ostalih. Posledice ukidanja te presude i pritiska od onih koji su to uradili da bi Havir Solana mogao da dođe u zemlju Srbije, a ne bude uhapšen na aerodromu, nas stižu i osetit ćemo ih u pravnoj šupljini koja dolazi u nekom budućem periodu i o tome treba da vodimo računa. Hvala. Hvalim. Na član 3. amandman je podneo narodni poslanik Sreto Perić. Da li neko želi reč? Izvolite, kolega Perić. E pa, kolega Komlenski me podsetio da jedno dve rečenice svom govoru vezano za ovaj amandman ugradim. Ubeđivali su nas kad su ukidali tu presudu da tako treba, da država Srbija će od toga da ima koristi. I sad nas u neke slične stvari pokušavaju ubediti. I možda nije politički korektno, iako ja razumem u žaru borbe da se stavovi predstave na što bolji način ovde u parlamentu, nije politički korektno označavati odnos Rusije prema Srbiji i Sjedinjenih Američkih Država. I nije Kyle takav što je Scott, nego zato što je Kyle Scott i zato što dolazi iz Sjedinjenih Američkih Država. To mi imamo u vidu. Ali ja se sećam, možda je neko od prisutnih kolega ovde još bio, bio sam jednom jedan od članova delegacije ove skupštine u poseti ambasadi Ruske Federacije kad je Konuzin bio ambasador. 2010. godine tu delegaciju je predvodila Slavica Đukić-Dejanović kao predsednik skupštine u to vreme i ambasador Konuzin je bio nezadovoljan odnosom vlasti u Srbiji kad je u pitanju privatizacija i privredna aktivnost Ruske Federacije. Onda je bio neki drugi režim, naravno, ali sad mi moramo u ovom teškom momentu, i upravo je kolega Martinović kad kaže nije lako voditi Srbiju, nije lako sad biti vlast u Srbiji. To nije bilo nikad. Ne samo zbog Skota i sličnih, nego i zbog onih naših. Evo ta Snežana Čongradin koja kaže da je novinar u državi koja je genocidna. Pa ima li veće greha prema svojoj državi? Ne treba ništa drugo uraditi, samo to izjaviti. Sećate se, jedan kolega, narodni poslanik, pre nekoliko dana došao da postavi pitanje i on zapretio i poslanicima i svim drugim vezano za pominjanje genocida. To su strašne stvari. Mi ne smemo da se povedemo za takvim stvarima. I sad kad je kolega Martinović rekao ko bi otišao da živi na Kosovu i Metohiji, pa činjenica da mi gradiramo sad ambasadore, ovaj će pomisliti, pa nisam ja još najgori, ja mogu da budem još malo gori, mogu još da stegnem. Ma mi treba uvek da ističemo rezoluciju 1244 Kumanovski sporazum, iako Srpska radikalna stranka jedina tad nije bila za to, ali postoje neke stvari koje nam daju neke šanse i neke nade i, i ne smemo mi nikada kažemo, pa Albanci ili Šiptar imaju pomoć Sjedinjenih Američkih Država i slično, nego da se hvatamo za ono što nam stoji trenutno na raspolaganju. I ja bi bio ponosan i srećan da je Emmanuel Macron rekao da će da preispita odluku svoje države vezano za priznavanje Kosova i Metohije. Znate šta bi to značilo da jedna stalna država članica Saveta bezbednosti kaže da će da povuče takvu odluku? I paralelno treba razvijati i jačati i ekonomske odnose i bezbedonosne, ali kolega, odnosno gospodine Đorđeviću, a vi ste valjda jedan od prvih koji je počeo da
reformiše vojsku, da ne zaboravimo, ali tako? A ujedno i da bi se malo uključili, jer možda vam je postalo i dosadno u ovoj višesatnoj raspravi. E sad, da malo kažemo, ma nije naravno, nije pratio on to budno, da se ne bi stekao utisak da Srpska radikalna stranka jeste protiv ovog zakona koji je donet 2016. godine, gde se država Srbija obavezuje i prihvata za javni dug ono što imaju pravo građani kao staru deviznu štednju, ja ću kolokvijalno da ne bi govorio kompletno naziv ovog zakona. I neko od kolega je rekao da građani čekaju 18 godina, ne 18, 27. 27 je član 1 ovog zakona, kaže, ovim zakonom uređuju se uslovi za one koji su do 27. aprila 1992. godine položili deviznu štednju, naravno pripisujući kamate do 2016. godine. I mi smatramo da je ovo bilo sasvim dovoljno. Do ovog momenta, odnosno za realizaciju ovog zakona, Srpska napredna stranka i sadašnji režim ne snose nikakvu odgovornost. Ali od 2016. kad smo ga imali, on je menjan 2017. vi snosite odgovornost. Evo sad ćemo probati argumentima da kažemo zašto i zbog čega. Pa zato što vi kažete da država Hrvatska do decembra meseca 2018. godine nije uopšte htela da izdaje potvrde da nisu realizovana ta potraživanja. A Bosna i Hercegovina sa vladom, odnosno sa Ministarstvom finansija Bosne i Hercegovine, tek u aprilu 2019. godine razgovaralo se o tome da oni izdaju takve potvrde. Da li vam je garant ako oni od decembra meseca 2018. mislim na Hrvate, su već počeli da izdaju te potvrde. Prošlo 6 meseci, da će u narednom periodu od 6 meseci biti to realizovano? Meni nije. Da se nećete ponovo pojaviti sa sličnim predlogom zakona da produžimo dalje na 6 ili već koliko bude trebalo meseci. A ovo što je neko seo i razgovarao sa Ministarstvom finansija Bosne i Hercegovine, u aprilu mesecu to je morao da uradi ranije. Pa potrebno je pratiti ono što mi insistiramo, da uvek treba vršiti neke analize i pratiti sprovođenje zakona. I kad ste videli da nemamo dovoljno dokaza da bi mogli da realizujemo ovaj zakon, onda je trebalo još tad intervenisati. I možda je moglo bez ovog. I sad mi, ne zlurado, nego prosto kad se to analizira, kažemo da su 3 razloga za donošenje ovog zakona o izmeni i dopuni zakona o regulisanju javnog duga u Republici Srbiji. Jedan je, moram da vam kažem, to prijatno zvuči onima na koje se ovo ne odnosi. Oni ne znaju o čemu se radi, nego kažu, vidi, velikodušno, ovi hoće da pomognu. To je s jedne strane, odnosno jedan razlog. Drugo, ove obaveze proističu iz neki međunarodni faktora, međunarodni želja i ciljeva, i tačno je da je taj sud za ljudska prava koji je uspostavljen 1959. godine kao pilot presudu rekao kako treba rešiti samo nekoliko konkretnih slučajeva, a onda pošto oni imaju negde, imaju kod njih oko 8000 zahteva ili 1650 predmeta koje treba spojiti, onda mi to pokušavamo da rešimo na taj način. I možda najozbiljniji, treći, ali možda najozbiljniji razlog, ono što je predviđeno u budžetu Republike Srbije za 2019. godinu, to nije dovoljno ako se ukupan iznos potraživanja, odnosno ono što se tretira kao javni dug, nije dovoljno za isplatu prve tranše koja je trebala da usledi do 31. augusta 2019. godine. To nije možda ni deseti deo od onog što je potrebno da se isplati, pa vi onda uzimate sebi vremena da bi to prolongirali i predvideli u budžetu za 2020. godinu da se isplati i taj deo. Mislim da je u pitanju verovatno ovaj treći razlog. Znači, vi ćete sad za 6 meseci prolongirati isplatu jedne od 10 do sada predviđenih rata, pa kažete da će biti 8. U konačnom, to će biti možda i pre, odnosno i pre za 6 meseci nego što je bilo u prvoj varijanti, ali znate, ponekad dužnici mogu za godinu dana da isplate kompletan dug, ali javni izvršitelji došli danas i traže kad nema mogućnosti za tako nešto. Hvala vam.
Pravo na repliku, narodni poslanik Đorđe Komlenski, izvolite, pa Vladimir Orlić. Zahvaljujem, predsedavajući. Ja verujem da me gospodin Sreto Perić pogrešno razumeo, ni na kraj pameti mi nije palo da poredim odnos ruskih ambasadora i američkih ambasadora prema Republici Srbiji i ne bih da o tome više diskutujem. Oko jedne stvari moram da se složim, a to je da je krajnje vreme da tužilaštvo u Republici Srbiji počne da radi svoj posao. Ovaj dom je doneo rezoluciju o postojanju zločina u Srebrenici. Prema tome, tužilaštvo je dužno da pokrene krivične postupke protiv svih onih koji na bilo koji način dovode u pitanje stav Republike Srbije, zvanični, tvrdeći da je ovo genocidna država, praveći štetu ovoj državi, čineći joj zlo i jednostavno njen međunarodni autoritet dovodeći u pitanje, a time podrivaju apsolutno i interese Republike Srbije i Republike Srpske, znači celokupnog srpskog naroda. Hvala. Pravo na repliku, narodni poslanik Vladimir Orlić, izvolite. Dobro je što se razumemo u onom delu da kada se ozbiljno baviš državom, onda razumeš koliko je samo teško voditi mali srpski brod kroz te tesnace, virove i hridi koje predstavljaju put naše zemlje i koliko je to velika odgovornost. I mi od te odgovornosti ne bežimo ni na trenutak, naprotiv. Za to se ja javljam da intervenišem. Tačno je da to ne shvata samo onaj ko se, poput bivšeg režima, prema toj plovidbi odnosio kao prema nekom raftingu za sobstveno uživanje. I ti Đilasi, i ti Jeremići, i kompletno žuto preduzeće koje se ponašalo prema toj plovidbi, što znači dođeš u poziciju da se o nečemu staraš, dođeš na odgovornu državnu funkciju, a ti smatraš da si se popeo na neki tobogan ili roller coaster u zabavnom parku za pijene milionere. E tako su se ponašali prema tom pitanju. I samo o sebi brinuli, samo o sebi mislili, o sobstvenim firmama poput Dragana Đilasa koji je prema njima usmerio stotine miliona evra, o sobstvenoj karijeri, ali opet i džepovima poput Vuka Jeremića koji je silne milione dobio na poznato vam je koji način, a pritom se odlično i zabavljao. Čuli ste već one čuvene rečenice kako se zajedno sa svojim prijateljima i poslovnim saradnicima se rekao kako su majku majčinu Srbiji i Crnoj Gori, a verovatno srpskom narodu gde god ga je bilo. Nego još tuže ođenu državu. I sada ti tužakaju sopstvenu državu, a tu našu muku i taj naš napor ne vreduju ni najmanje. I ne samo to, to sam hteo da vam kažem. I dan danas sabotiraju sopstvenu državu. I dan danas svaki uspeh koji napravimo pokušavaju da pokvare. A mi dovedemo predsednika Francuske da u sred Beograda na srpskom jeziku govori, da govori da poruke ljubavi donosi za naš narod i da govori da uvažava srpski interes vezano i za Kosovo i Metohiju. Da to više nisu reči onog eksplicitnog stava države, bilo koje države, koja smatra da Kosovo nije Srbija, nego kaže da, kompromis da, srpski interes postoji i to svako mora da vidi i razume. A kako nam odgovaraju, kako pokušavaju to da polome i Đilas i Jeremić i ovi njihovi Todorići? Čuli ste danas na koji način, najprimitivnijim, onako najprizemnijim mogućim uvredama na račun tog Makrona, zluradi, zajedljivi, zlobni zbog toga što je to pošlo tako uspešno po Srbiju, uspešno po Aleksandra Vučića i po vladu Srbije. Nego im je i to malo. Evo sada, taj Todorić, zastupnik Đilasov, a visoki funkcionar Jeremićeve stranke, koji se na najprizemniji način izražavao javno preko tog svog Twittera o seksualnim sklonostima predsednika Makrona, kako on to doživljava. Evo sad kažem, a to je više nekrofilija. Pokušava sam sebe da nadmaši, kaže to je više nekrofilija. Isti taj koji, kad Srebrenicu pominjemo, je govorio, taj Todorić na televiziji N1, Srebrenica je genocid i za to je, pazite sad tu rečenicu, odgovorna Srbija, odnosno Savezna Republika Jugoslavije. Ti ljudi koji su uvek brinuli samo za sebe, ne mogu da podnesu da Srbija pokušava da napravi ne mali rezultat, rekao bih, ogroman rezultat. I kada je reč o najtvrđoj mogućoj problematici, kao što je razumevanje zapadnih zemalja, ali kada je reč o fantastičnim uspesima koje mi ostvarujemo i na drugoj strani sveta. Jedan primjer ću samo reći i završavam zaista. Mi ćemo početi da radimo, ali zaista u praksi početi da radimo metro koji je dugo tema u ovoj zemlji. I znate sa kim?
sa kompanijama koje dolaze iz Francuske i iz Kine. Sa njima ćemo zajedno napraviti nešto što je danas u Srbiji realnost. I taj je projekat jedan od najvećih simbola neuspeha bivšeg režima, tih Đilasa, tih Jeremića, tih Tadića, Stefanovića i tih i takvih Todorića, i pokazatelj da Srbija može mnogo, mnogo bolje nego u njihovo vreme, kad hoće i kad su o njoj stare ljudi koji je vole. Na član 3. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Izvolite, kolega Rističević. Dame i gospodo narodni poslanici, pljačka devizne štednje većinom su opljačkani siromašni građani, srednji sloj. Siromaštvo nisu proizveli siromašni, već bogati. Kako su bogati postali bogati? To su dobitnici inflacije i dobitnici tranzicije. To su isti ljudi. To su oni isti ljudi kojima je Milošević dozvolio da se obogate kroz inflaciju. Setimo se samo da je crni kurs bio 20-30 puta veći od navodnog zvaničnog kursa. Uticali su na tadašnju postavu tako što su kupovali, recimo, devize po zvaničnom kursu za 100 dinara, a na crno na ulici ga prodavali za 1000 dinara. Za 10, 20, 30, 50 puta veći iznos. A onda im to nije bilo dosta. Oni koji su kupovali devize na ulici su za te pare kupovali benzin i cigarete. Pa su, recimo, oni za marku koju su kupili za 10 peninga kupovali litar benzina, tim istima koje su opljačkali za devize i za deviznu štednju i ono i slamarice štednju, za te iste pare i taj benzin i dizel prodavali za 3 evra. To je bila višestruka pljačka. Novac od te vrste pljačke, dobijen inflacijom i švercom, je otišao na Kipar i Belosvetske banke. A onda su ti isti ljudi postali prijatelji DOS-a, pa i finansijski direktori, pa su krenuli da budu dobitnici tranzicije. Kada smo svi mi gubili sve, oni su se bogatili i kupovali sve. Oni su rešili da naprave tri vrste banaka. Jedne banke su likvidirali, druge su prodali strancima, a treće su opljačkali, kao što je Agrobanka u kasnijem periodu i Razvojna banka Vojvodine. Ovu prvu likvidaciju se izvršili da bi se domogli imovine društvenog kapitala i da bi za onaj novac kojim su opljačkali prvi put građane, ovog puta pokupuju njihove firme i ga ostave bez posla. Krvna slamčicu su oni njima popili od 90. do 2010. da bi stekli svoje ogromno bogatstvo, a sa druge strane su proizveli siromaštvo koje je bilo neizdrživo za gledanje. Stotine hiljada slabo plaćenih, nezaposlenih i otpuštenih su proizveli. I mi to ne treba da zaboravimo. Otuda i devizna štednja je nestala. I moj predlog za vraćanje te devizne štednje, da je to izvodljivo, protokom ovog vremena bi bio da država konfiskuje imovinu svih tajkuna. Ali ne nepravedno. Da sudskim putem ili nekim drugim demokratskim putem, prihvatljivim demokratskim putem, ne streljanjem, kao što su radili njihovi očevi, sve su to deca komunizma, bivših funkcionera. Zar niste primetili da svi ti dobitnici, na kraju dobitnici komunizma i tranzicije, su bili tu nešto i da, recimo, njima nisu simpatične Rusija i Kina? A svi mi koji smo naginjali ravnogorcima sad više ljubimo Rusiju i Kinu. Neverovatan paradoks. Ali para može sve. I moj predlog je sledeći. Da sve što su oni dali državi,
sav taj novac država njima vrati sa 5% kamate. Evo i sa 10% kamate godišnje. A sve što im je država dala, znači sve što su dobili, sve što su oni dali državi, da im se vrati sa 10% kamate. A da država sve ono što su oni dobili od države privatizacijom, vrati sebi. Mislim da je to pravedno. Da njihov novac bude sa 10% kamate, a da se državi bez ikakve kamate vrati zemljište, kombinati, fabrike itd. I devizna štednja je nestala upravo tako što su oni kupovali za 10%, a na ulici po zvaničnom navodnom kursu, a na ulici su je prodavali sirotinji od koje su je uzeli deviznu štednju, prodavali i po 10-20 puta većoj sumi, da bi oni kupovali benzin po 3 puta većoj sumi nego što su ga oni kupili u inostranstvu. E to je pljačka koja je vršena i po meni ona čuvena parola tačku na pljačku, koja je od Liberalnog saveza prerasla bila u koaliciju Vojvodine, mislim da je trebala da stupi na snagu. Mislim da tu tačku nismo stavili zbog stranog faktora. Multinacionalne kompanije su želele da, i banke su želele da naše banke nestanu. I ovi su im učinili uslugu. Finansijsko tržište potpuno pripalo stranim bankama, protiv koji je Boško Obradović bio, a sad se druži sa onima koji strane banke doveli. Neverovatno. Pa je on bio, ne znam, protiv tajkuna, druži se sa Đilasom. Strani faktor je to dopustio da bi se domogao i on dela imovine. Uzeli su pivare, cementare, sve što je na ovom tržištu donosilo profite. Da se ne bi izvilo na njihovo tržište. Da ne bi slučajno u demokratiji i tržišnoj ekonomiji mi zauzeli neko evropsko tržište. Oni su rešili da uzmu ono što je ovde dobit već donosilo. Fabrike, cementa, pivare, banke, osiguravajuće kuće. A ovo su namerno ostavili tajkunima i saglasili se sa ovom vrstom pljačke. Zašto? Zato što su znali da su tajkuni prijatelji DOS-a i da će uticati na buduće sastave vlade i da će Republika Srbija na takav način izgubiti suverenitet. I zato ja predlažem da u buduće teško povraćen suverenitet i deo suvereniteta koji smo povratili ponovo ne bi izgubili. Da kaznimo te tajkune i da konačno kaznimo one 24 privatizacije. Hvala. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Da li neko želi reč? Samo trenutak da vidim. Izvolite, koleginice Ivanović. Pošto ste pogledali da imamo vremena da ja krenem da obrazlažem, dakle, mi smo tražili brisanje ovog člana, gospodine Đorđeviću, evo da se vratimo malo u tok sednice koje se tiče i ovog dela, jer imam za vas neka konkretna pitanja. Mada vi niste ministar finansija, ali čovek koji ima dobro poznavanje svih zakonskih propisa koje su doneti od kada ste vi ministar u vladi, da se vratimo na 2017. godinu i na prvobitno donošenje ovog zakona. Kako je uopšte do ovoga došlo? Ja se ne bih složila sa kolegom Martinovićem, zato što prvo da kažemo da je Srbiju u to vreme, odnosno državnu zajednicu Srbiju i Crnu Goru, kada je bio proces sukcesije, predstavljao jedan zaista od velikih antisrba, to je Goran Svilanović, i bila je obaveštena i Narodna skupština, kako i državne zajednice i Narodna skupština Srbije, smo mi upravo pokretali ova pitanja, šta će biti posle sa ovim ili, evo sad konkretno sa tom takozvanom starom deviznom štednjom, da će se to rešavati u posebnim pregovorima i ugovorima između Srbije, odnosno državne zajednice Srbije i Crne Gore i bivših članica Republika Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije. Ova takozvana pilot presuda koja je doneta za ova lica koja su pominjana danas ovde od strane Evropskog suda za ljudska prava je otvorila jednu Pandorinu kutiju koja je sada zaista
finansijska omča oko vrata Srbiji. Mi smo ovo brisali iz razloga što se ni tada 2017. godine, kao ni sada, Srpska radikalna stranka nije složila, naravno to sad mora da se poštuje, ali mora da se poštuje između ostalog što nisu bili ni pametni, ni sposobni ovi produkti žutog izdajničkog režima, da je 2012. godine i pre toga reaguju i da naprave jednu žalbu i da učine sve kao što su eto predali Briselu da odlučuje o sudbini Kosova i Metohije, tako su tada trebali u ime Srbije da upute žalbu i da obrazlože upravo ono na način na koji mi to sada vam obrazlažemo. Jedino pravično rešenje bi bilo u ovom slučaju da se stara devizna štednja za građane koji su sa prostora bivših republika isplaćuje na području zemlje, verujem da se i vi slažete sa tim da je to najpravičnije, gde je taj ulog položen, a ne gde je ta banka sa svojim sedištem. Zbog čega ovo kažem? Upravo zbog činjenice da mnogi od ovih banaka, jer ovde je lepo kada je doneta ta presuda, obavezala se Invest banka da će ona administrativno i kadrovski da pomogne da se ovi slučajevi reše i zbog baze podataka i svega. Ali postoji jedna druga stvar, gospodine Đorđeviću, a to je da se već 17 godina nije završio stečaj u ovim bankama. A opet ću da vas vratim na to, evo zna to i kolega Arsić, da smo mi doneli baš iz tog razloga da bi se svi stečajevi završili i zbog potražnje prema tim poveriocima, to su one fabrike u restrukturiranju i preduzeća, izmenili zakon o stečaju i to je bio glavni razlog. Mnogi se toga možda ne bi setili da će to rešiti pitanje stečaja ovih velikih banaka koje Dinkić u jednom danu zbrisao i uništio. A i Beobanka i svi oni imaju svoje kadrove, rekla juče koleginica Radeta, imaju svoj novac i imaju svoje račune. Pravo na repliku narodni poslanik Vladimir Orlić, izvolite. Mi smo već govorili da se založemo za ovakvo rešenje zato što se time upravo izlazi u susret ljudima, običnim građanima, narodu, da oni imaju više vremena da prikupe dokumentaciju koja im je neophodna i pošto je bilo pomenuto u dosadašnjoj raspravi da li je ovo pitanje stanja u našoj kasi, da li mi to možemo da podnesemo finansijski ili ne, apsolutno nije to pitanje. Dakle, mi često govorimo šta sve mi danas možemo i koliko više možemo u odnosu na ono vreme kada su ovi, da, dakle, sposobni, kada kažete sposobnost samo za sebe, za svoj džep i svoje firmetine. Dakle, u odnosu na to vreme, danas Srbija može mnogo više. Oni sami, siguran sam da je njima u to vreme bilo bolje. I nekako je baš indikativno da je njima bivalo sve bolje i bolje, upravo u vreme kada je Srbiji bivalo sve gore. I što su nama više propadala radna mesta i što su veća bila dugovanja, njima je bilo nekako iz godine u godinu sve lepše i bolje. Sve su uspešniji bili. I to njihovo samohvaljanje i priča o sposobnosti, koliko su oni bili dobri i uspešni, pa ne znam da li ima slikovitih primera od onih kojima svedočimo bukvalno ovih dana. Evo, bukvalno ovih dana. Zamislite kad sebi neko dozvoli, neću da kažem taj luksuz, reći ću taj bezobrazluk, poput ovoga što danas radi Dragan Đilas, da kaže, nema pravo niko da me pita za moje bogatstvo, jer ja sam kao bogat čovek ušao u politiku 2006. godine. To je izgovorio pre 3 dana, čini mi se. I sad on misli da je narod koji inače konstantno vređe, ali da je taj narod glup ili senilan. Pa da mi ne znamo da se on sam hvalio, a hvali se izgleda i dan danas kad mu pogledate zvaničnu biografiju, da je on 2004. postao visoki partijski funkcioner žutog preduzeća, član glavnog odbora i član izvršnog odbora, da je tad zaposeo onu funkciju nepostojeću, samo za njega napravljenu da bude šef Narodne kancelarije Borisa Tadića, pa da je stupio na poziciju sa koje može da trguje interesom 2004. pa to radio i 5. i 6. pa onda bio malo i ministar 7. i 8. godine. Kaže on, 2006. godine ja sam imao odličnu firmu, najbolju na svetu. A jeli? A kako to da si 2 godine unazad tu odličnu firmu, najbolju na svetu, koja je uzgled budi rečeno, na Direct Mediju mislim, 10 miliona evra prometa napravila sa Telekomom samo i sa njemu podređenim od njega zavisnim društvima? Kako je moguće da si tu firmu zvanično, papirološki, na sebe preveo i za to platio 10.000 dolara? Toliko je uspešno bilo. 2004. godine, ako ne grešim.
Kako je tada bila toliko uspešna i toliko jaka da je vredela samo 10.000 dolara, a danas nam prodaješ maglu, laži najobičnije, najsirovije moguće pričom, tada je ona obrtala desetine miliona. I onda, na sve to, kao da je to malo, kao da nije dovoljno, prođe dan ili dva, kaže Dragan Đilas u ovom dopisu koji je ovaj njegov Todorić, što priča da su Srbi genocidni narod, u ovom papiru koji je on predao sudu, tužeći sopstvenu državu, napiše Dragan Đilas za svoju političku i poslovnu biografiju. Ja sam od 2008. do 2013. godine bio gradonačelnik, posle toga majke mi ništa više nisam radio, a šta je bio pre toga, to je zaboravio. Dakle, malo mu je da slaže šta je radio sa Borisom Tadićem od 4. do 6. nego sad još kaže, nisam ni 7. ni 8. ništa radio dok nisam postao gradonačelnik. Kako je krenuo? Za 5 dana ili možda 6, nije važno. Ovaj isti Đilas će da kaže, bez trunke srama, nisam ja nikad u Srbiji bio ništa i nemojte da me pitate za moje milione. E pa bojim se da neće moći, pitaćemo ga onda, pitaćemo ga i više nego danas. Dakle. Pravo na repliku, narodni poslanik Nataša Jovanović. Gospodine Orliću, gašenje vodećih banaka u Srbiji pod palicom Mlađana Dinkića, vi tada niste bili poslanik, možda se niste bavili ni politikom, 2002. godine... Možda se nije ni rodio. Pa, rodio se jeste, ali je mlađi. Je izvedena iz razloga što je to bio jedini način da se otvori prostor za ove mafijaške strane banke, ali možda ne znate podatak da je u tom trenutku Beobanka imala potraživanja od 1,2 milijarde evra. Tada nisu bili evri, ali kad se to konvertuje. E sad se postavlja pitanje, jer vi ste sada naveli sve ove tajkune od Đilasa i cele te klike, mi uporno potenciramo na tome da su trebali zbog svega ovoga da budu procesuirani i Božidar Đelić i Vlahović i Dinkić. Gde je poslovni prostor i kome je sve ustupljen? Mi nikada to nismo uspeli da dobijemo, iako smo to tražili u ranijim sazivima Skupštine, na sednicama odbora od svih tih banaka. Jer to je sve to rasprodato, bud zašto, srpskim tajkunima da bi se namirila stara devizna štednja. To naravno nije bilo dovoljno i onda je država donela kasnije zakone da preuzme deo tog javnog duga i da ta štednja počne da se isplaćuje. Dakle, mi ni dan danas nemamo podatke o tome, niti od tužilaštva, niti da je protiv nekoga pokrenut postupak. Vi se sada borite protiv nekih vidova i oblika korupcije, ali mi moramo da raščistimo, ne možemo sada da preskočimo ceo taj jedan period, jer mnogi od tih ljudi, čiji su i očevi i majke, pa ima tu i mlađih ljudi, koji su i dan danas u punoj radnoj snazi, nemaju više posla, ostali su bez posla. Dakle, mora država da izađe sa tim podacima, neka dođu u sledećem pojavljivanju ministar finansija, neka nam kaže premijer Srbije šta je bilo sa tom imovinom. Evo, ja sam nedavno i čitala izjavu bivšeg guvernera, a nekada i direktora Beobanke. Beobanka nije bila tek onako samo jedna banka, to je bila jedna finansijska institucija na celom Balkanu, možda najjača, i po broju ljudstva, po broju obrtnog kapitala, po broju plasmana i svega. I njihov, gospodin Peručić, njihov bivši direktor, a nekad i guverner je lepo rekao, oni dan danas mogu da počnu da rade, oni sredstva imaju i to su ne zanemarljiva sredstva, ali oni nemaju prostor. Znači, država bi morala da preduzme... Ukrali im, opljačkali, da. Država bi morala da preduzme neke aktivnosti, jer ne možemo tako sad beskonačni stečaj i da se pojavimo na jesen ili u sledećem sazivu i kažemo imamo izmenu i dopunu zakona o stečaju, evo sad će ti postupci da se završe. Mnogo su to veliki problemi. I vi kažete, građani prikupe dokumentaciju. Ovi građani koji će da prikupe dokumentaciju sa prostora bivše Jugoslavije, dakle, po presudi ovog suda, zbog čega je Srbija morala da preuzme na sebe ovakvu obavezu, pa znate, u najmanju ruku, oni to potražuju svoje, a trebali su tamo. U najmanju ruku to je i licemerno, jer je ogromna imovina države Srbije ostala zarobljena i u ustaškoj hrvatskoj državi, i u Sloveniji, i u Bosni i Hercegovini. Zahvaljujem. Pravo na repliku, narodni poslanik Vladimir Orlić. Da završimo mi ovu diskusiju.
u maksimalno pozitivnom tonu, nek bude uslaganje. Sve ono što je važno, a naravno pitanje državne imovine, ali ne samo državne, nego i one koja se tiče građana i na nižem, na lokalnom nivou, to je važno i to je nešto čime svako od nas treba da se bavi. Kad god čujete poziv da nešto treba da ispitaju državni organi, da znate, stav Srpske napredne stranke će uvek biti saglasni smo. Državni organi jesu pozvani da potraže odgovore na ta pitanja. I mi ovih dana ne tražimo ništa više od upravo toga. Da državni organi mogu da ih niko ne pritiska, da ih niko ne maltretira, da ih niko ne uslovljava. Da mogu da odrade svoj posao u skladu sa zakonom, u skladu sa pravilima, procedurama i ništa sem toga. Pa da onda lepo ta istraga, odnosno ta vrsta postupka pokaže je li nešto bilo po zakonu ili nije. Ako nije, ima li tu očiglednog prostora za zloupotrebe da budu prepoznati? Ako ima, da se utvrdi na kome je odgovornost, pa ako se ispostavi, ono što nama deluje očigledno, ono što nama deluje potpuno jasno, da kad si šef kancelarije Borisa Tadića ili kada si ministar republički ili kada si gradonačelnik Beograda, a dok obavljaš te funkcije, ti se bogatiš vremenom sve više i više i to se meri stotinama miliona evra, to što nama deluje očigledno da to nije normalno. Ajde nek ne bude pitanje našeg ličnog utiska, nego nek bude pitanje neke konkretne procedure po zakonu i odgovarajućeg zaključka. I ništa više sem toga ne kažemo i ništa više sem toga ne tražimo, a dobijamo za uzvrat histeriju i salvu ličnih napada. I na Aleksandra Vučića, ministre u vladi, političke predstavnike Srpske napredne stranke, na koji god hoće način. Sve to u redu, ali da znate, ne prolazi, mi ćemo pitanja da postavljamo i dalje, mi ćemo da se zalažemo za pravo državnih organa da svoj posao obrade profesionalno i u skladu sa zakonom. A kad pričamo o imovini, i mi ćemo uvek da insistiramo da se sve utvrdi do poslednje kvadratnog metra. I ne samo kada je reč o bivšim državnim preduzećima ili bivšim bankama. Kažu da odavde, pa sve do opštine Stari grad, postoji mnogo, mnogo pitanja na koje treba pronaći odgovarajuća objašnjenja ili prihvatljive odgovore. Evo, ja čuh ne tako davno da je ta opština Stari grad za nekoliko dinara po kvadratnom metru ljudima koji su imali očiglednu informaciju napred da će tokom jednog prepodneva biti javni poziv za ponude, dala, Bog sveti zna koliko kvadratnih metara upravo poslovnog prostora. Ja mislim da je to takođe važno i da zaslužuje odgovarajući odgovor od strane državnih organa. A ako neko slučajno u tome politički učestvuje, ja mislim da je zajednički interes da se tu prekine svaka vrsta podrške i da se kaže odgovornost na sunce. Na član 5. amandman je podneo narodni poslanik Nikola Savić. Da li neko želi reč? Izvolite, kolega Savić. Dame i gospodo narodni poslanici, i ovaj moj amandman je u skladu sa stavom Srpske radikalne stranke da ovaj član nije trebalo ni donositi i zato sam i tražio njegovo brisanje. Naime, ja mogu i da razumem da je možda vlada jednim delom predlažući ovaj zakon imala iskrene namere, računajući pre svega da će ovo na neki način pomoći i olakšati našim sunarodnicima koji žive u Republici Hrvatskoj, Republici Bosni i Hercegovini i tako dalje. Međutim, gledajući sam predlog zakona i znajući još neke druge stvari koje se dešavaju oko ovoga, vidimo da to nije bila glavna namera, već da je glavna namera bila u stvari glavna namera da se ispoštuju direktive Evropske unije, a videli smo da su tu na osnovu nekih pilot presuda šta se to dešavalo, o tome smo govorili ceo dan i o tome su više govorile moje kolege. Ali ajde da to sada ostavimo po strani. Pretpostavimo da smo i mi za ovaj zakon, u svakom i u toj varijanti mi bi tražili brisanje ovoga člana iz prostog razloga što taj član nije u skladu sa uobičajenom praksom, jer zaista ne vidim razlog zbog čega se žuri, toliko žurilo da ovaj zakon stupa na snagu sa danom njegovog objavljivanja u Službenom glasniku. Zaista to nije u skladu sa uobičajenom praksom, a i nema nikakve potrebe za time. Mi smo nedavno, koliko prošle nedelje, doneli jedan zakon na osnovu koga se mogu korigovati recimo cene
putarine i tako dalje, pa taj zakon, koliko ja znam, još uvijek nije stupio na snagu, iako to na najdirektniji način utiče na, kažem, punjenje budžeta Republike Srbije, a ovde sa ovim zakonom je upravo obrnuto i ne znam zbog čega se to žurilo sa time. Ova vlada ima po meni i nekih možda važnijih, ne možda nego sigurno važnijih stvari od ovoga zakona, a jedan od njih je i zakon o izvršiteljima i vi znate da je Srpska radikalna stranka sakupila određeni broj potpisa za pokretanje te inicijative. Doduše, imamo i u proceduri ušao je zakon o izvršiteljima, ali na osnovu onoga što se vidi, on suštinski neće nešto mnogo promeniti i olakšati život građana Srbije. Evo, ovih dana je recimo Ruska Duma donela isto jedan zakon o izvršiteljima, gde je bukvalno zabranjeno da izvršitelji imaju ikakvog upliva u stvarima koje se tiču komunalnih troškova i svih tih drugih stvari koji su direktno vezani za državu. A to je nasušna potreba naših građana, jer bukvalno imamo takve izvršitelje, nisu svi naravno takvi, koji pre toga, ono, znači, što se kaže, ono, targetiraju žrtvu i onda razno raznim ucenama i pretnjama naprave tu artiljerijsku pripremu i onda dođu samo na gotovo da bukvalno opljačkaju ili otmu nešto svoje. Zato mislim da je ovaj zakon važnije bilo doneti od ovoga. Hvala. Na član 5. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Izvolite, kolega Rističević. Dame i gospodo narodni poslanici, nadam se da smo saglasni da su dobitnici raznih tranzicija i inflacija krivi za siromaštvo, siromašni. Po cenu ekonomskog razaranja zemlje i svakojakog uništavanja države Srbije, oni se obogatili. Ali, na stranu što nismo kaznili, treba da znamo da su to veoma opasni ljudi. Nemaju nikakvih skrupula. Oni se novcem ne služe. Oni novcu služe. Treba da znamo da se opasni jer osjećaju od nas strah. Oni od svog bogatstva imaju strah da ga ne izgube, i taj strah smo i generisali mi i nemojmo ih podcenjivati i zato ja pozivam organe gonjenja, posebno tužilaštvo i gospođu Dolovac, da ono što se kazniti može, da konačno kaznimo. S obzirom da sam više puta prekršio pravila, odnosno utrošio više vremena nego što je to dozvoljeno, ja ću ovaj put jedan deo vremena vratiti. Hvala. Reč ima ministar, gospodin Đorđević, izvolite. Evo za kraj da i odgovorim na neka pitanja koje su mi bila postavljena. Ja pozivam Skupštinu i vas, narodne poslanike, da u danu za glasanje glasate za izmenu i dopunu ovog zakona, jer Vlada Republike Srbije, kao što je ovaj zakon, tako i sve ono što radi, radi prvenstveno u interesu svojih građana i gledajući prvenstveno njihov interes. Tako i ovaj zakon, iako možda deluje da se traži rok i jedno produženje roka za početak isplate, svakako je imao najbolju nameru i to pokazuju ostale mere koje su urađene zajedno sa ovim zakonom, odnosno članovi izmene članova zakona. Naime, predviđeno je smanjenje rata sa 10 na 8, znači kraj isplate će biti umesto u februaru 2024. u avgustu 2023. Samim tim biće i veće rate i to će biti u interesu naših građana. Činjenica je da je 9.323 prijave, 10.038 računa, odnosno partija, prijavljeno. Najviše od njih jeste u Bosni i Hercegovini 5.617 i to je činjenica da je i Ministarstvo finansije i komisiji trebalo vremena da odradi svoj posao, ali gledajući interes naših građana, skratila je rok, što ja mislim da će njih najviše i da obraduje. A ono što sam hteo i gospodinu Periću da kažem kao neko ko je bio i državni sekretar i ministar odbrane, reforma vojske počela 27. jula 2012. godine, kada je na čelo Ministarstva odbrane došao Aleksandar Vučić, a svoju neku kulminaciju i vrhunac doživljava danas, kad je vrhovni komandant i predsednik države Aleksandar Vučić. Hvala.
Zahvaljujem. Pošto smo završili pretres o svim amandmanima, zaključujem pretres predloga zakona u pojedinostima. Pošto smo obavili pretres predloga zakona u načelu i u pojedinostima, Narodna skupština će u danu za glasanje odlučivati o predlogu zakona u načelu, pojedinostima i u celini. Time bismo završili sa današnjim radom i nastavljamo sutra u 10 sati.